Dobro jutro, dragi moji, drage moje. Jeste li se naspavali? Ono o čemu danas želim da pričam sa vama je, naravno, inspirisano je razgovorima sa vama u proteklih nekoliko dana i naravno vašim pitanjima koje vi meni postavljate u tim online terminima, kada se mi malo čujemo, malo proćaskamo, pogledamo u šolju, u karte, tumačimo snove i definitivno potražimo rješenja za ono što je vaš problem, što je vaša sikiracija i što je vaša situacija, kako ja imam običaj da kažem. Ono što je jako zanimljivo, rekla sam vam da u poslednje vreme sve više radim sa ljudima iz inostranstva i njihova problematika tih sad nekih modernih brakova je zaista postala problem, jer kao što rekoh, naši ljudi kada odu u inostranstvo, oni sa sobom naravno nose i deo svoje tradicije, svoje kulture i svog vaspitanja i naravno u vezama i u brakovima očekuju da se njihov supružnik ponaša na određeni način na koji su oni naravno videli u svojoj porodici ili su videli u svom okruženju na neki način, znači naučeni da brak ili veza treba tako da izgleda. Ono što je jako zanimljivo jeste činjenica da obično i moji mladi prijatelji, znači u svojim 20. godinama i 30. a i stariji klijenti koji se javljaju sa istom problematikom u svojim 50. ili 60. godinama imaju isti problem. Svojevremeno sam vam pričala o tome da li su ljudi imate taj video, potražite u inostranstvu, naši ljudi u inostranstvu srećniji i uspešniji u svojim životima, vezama i u brakovima. A ono o čemu ću danas sa vama da pričam jeste ono zbog čega su mi naši ljudi svi do jednog rekli da ne žele da se žene strancima, odnosno strankinjama, zbog toga što njihovo shvatanje morala i naše shvatanje morala, njihovo shvatanje kako brak treba da izgleda i naše shvatanje kako brak treba da izgleda se razlikuju. Zato ćemo danas pričati o nečemu što već polako postaje trend i u našim zemljama bivše Jugoslavije, među mladim svetom, zato što sam vam već u prethodnom videu od juče i rekla da mi imamo tu patološku potrebu da budemo deo civilizovanog sveta, time što ćemo bukvalno sve nakaradne trendove tog civilizovanog sveta prihvatiti, umesto recimo da prihvatimo zakonsko uređenje države, što nam najteže polazi za rukom. Znači, najlakše nam je da prihvatimo neke nakaradne stvari vezane za uređenje braka, porodice, odnosa prema deci ili ne znam već čemu. Tako da je definitivno krenula ona varijanta, obzirom da su sad naši fakulteti sve više se oslanjaju na finansiranje od strane roditelja. Roditelji su se našli u šoku zato što su navikli na onaj stari komunistički i socijalistički sistem, kada je prosto država primala na fakultete svako ko je imao dobru volju i dobar uspeh. Tako da danas, s obzirom da deca sve manje uče i sve se manje trude i sve više odlaze u inostranstvo i sve se više bave kriminalom i bave nekim načinima lake zarade, sve manje se rezultati koji su potrebni za upis na fakultete i stipendiranje mogu da budu nešto što je uobičajeno, te je tako to predviđeno samo za one koji zaista ozbiljno shvataju i svoju budućnost i studiranje. Ostatak populacije morat će da se pomiri sa činjenicom koja je trend u zapadnom svetu, da ako vaše dete želi da studira, ono će to morati naravno i da plati. Obzirom da naravno vaše dete sredstava nema, dragi moji roditelji, finansiranje studiranja vaše dece, koje će prelaziti i od 50 do 100.000 evra, znači postaće misaona imenica za mnogo roditelja, tako da će to definitivno za one roditelje koji žele da svoju decu iz
podignu na jedan viši nivo života obrazovnim sistemom, dovesti u situaciju da bukvalno rade dan i noć i da tako praktično neće imati vremena ni za svoju decu, ni za jedni za druge, znači niti za ostale članove porodice. I takva jurnjava za finansijama, znači opravdanim, bitnim finansijama, znači nije to sad ono, moj muž radi non stop i moja supruga radi non stop zato što ona želi da stavi sise, a on želi da kupi sportski automobil. 90% naših porodica, kao što rekoh u bivšim republikama stare Jugoslavije, znači se bore da svoju decu odškoluju i da isfinansiraju studiranje, tako da je isfinansirati studenta jednog, a po pravilu to budu već jer se oni negde prate 2 godine i drugog, znači dva studenta finansirati, plaćati stan, plaćati sve potrebe vezano za ispite, knjige, dete naravno mora nešto i da obuče, tako da definitivno to postaje jedan veliki udar na financije porodice i postaje nešto što se svesno ili nesvesno nameće da praktično roditelji moraju da rade bukvalno 2 posla, 3 posla, da rade u 3 smene, da rade non stop, ne bi li uspeli da svojim mladim potomcima obezbede jedan normalan život u skladu sa onim što definitivno sve nas u budućnosti čeka. Zato što non stop rade, supružnici posle nekog vremena bukvalno više nemaju nikakvih dodirnih tačaka, nemaju ničega zajedničkog, znači definitivno oslanjaju se na to da su fokusirani na posao i na zaradu i ono što su bili razlozi zbog kojih su oni ušli u vezu i sutradan u brak, polako se vremenom zaboravlja i polako se vremenom gubi i nažalost oni sve više i više se udaljuju i automatski dolazi do toga da taj ili mlađi bračni par ili stariji bračni par više nema apsolutno nikakvih dodirnih tačaka osim decu i brigu o deci. Zašto vam to govorim? Zato što u proteklih nekoliko dana imala sam te online termine, kao što rekoh, da sam pričala sa mojim dragim damama vezano za njihove probleme, ono što njih muči, i obavezno su me pitale, moj muž kasno dolazi kući, ne javlja se, nervozan je, agresivan ako ga pitam gde je, šta radi, imam osjećaj da ima drugu. U svakom od tih slučajeva karte su rekle ne, nema. Znači, u proteklih nekoliko videa mi smo ono tipično ženski bacale drvlje i kamenje na naše muškarce zato što su loši. U današnjem videu ću vam pričati o muškarcima koji su dobri, a koji su zato što su dobri postali loši. Šta se u stvari dešava? Vi ste želele tog baš muškarca konkretno da uvedete u brak, da vas oženi, da sa njime zasnujete porodicu i on je to iz ljubavi prema vama i uradio. Je li tako bilo? Tako je. Znači, on je iz ljubavi prema vama pravio tu decu, jedno, dvoje, troje, četvoro, nevažno, i iz ljubavi prema vama brinuo o vama i o vašoj i njegovoj, naravno, deci, o vašem domu, o vašem malom porodičnom gnezdu. Znači, njegova je obaveza bila da odlazi na posao, radi i zarađuje. Ali kako su se deca gomilala, znači jedno, drugo, treće, peto, znači obaveze su se gomilale, troškovi su se gomilali i on je morao sve više i više da radi. Obzirom da žena drži kuću, kako se to obično kaže, žena je obavezno radila svoj posao koji je radila i pre ulaska u brak ili nakon ulaska u brak, znači ono kad kaže trebalo bi da se zaposli, ona se zaposlila i ostatak vremena naravno brinula o deci, brinula o kući, brinula o svemu što je naravno obaveza jednog bračnog para.
I sve je bilo divno i krasno do onog momenta kada su se obaveze kako deca rastu, ono što se kažu mala deca mala briga, velika deca velika briga. Kako deca rastu, troškovi njihove potrebe sve više i više rastu, njihove potraživanja sve više i više rastu, onda to već budu dva studenta, tri studenta, mali tinejdžeri koji hoće da nose firmiranu garderobu ili da ne nose firmiranu garderobu, ali da imaju uvek nešto lepo da obuku, da izađu sa drugarima, da voze bilo kakva kola ili da voze malo skuplja kola. I definitivno na ocu jeste da sve to svojim mladim potomcima stvori. Jer tako, drage moje dame, i on ćuti i radi i vuče i cima i ćuti i radi i vuče i cima. Jel bilo tako, drage moje dame? I onda se desi da posle nekog vremena on, juče smo pričali o buđenju žena, a danas ću vam pričati o buđenju muškaraca. Znači, to surovo buđenje, kako smo u jučerašnjem videu nazvali trenutak kada žena shvati da je njen život promašen. Danas ću vam pričati kako to izgleda kada se muškarac surovo probudi i shvati da je njegov život nepromašen. Nijedan muškarac se nikada nije pokajao zbog života koji živi, ali se pokajao zbog toga što je negde se pobuni nešto u njemu, znači previše sebe davao. To ne znači da on ima neki problem sa suprugom u smislu da je ona premalo davala, znači takav muškarac vam nikada ništa neće reći. Po pravilu mi žene koje se javljaju u tim online terminima kažu da on prosto sa njom je prestao da razgovara i da nemaju nikakvu komunikaciju normalnu osim ono čistih instrukcija šta treba uraditi unazad godinama, da nemaju seks unazad mesecima, da nemaju neku nežnost, romantiku, pažnju unazad godinama ili unazad mesecima. To su trenuci kada žene primećuju da njihov muškarac se potpuno ohladio prema njima i to su trenuci kada se te žene meni javljaju u tim online terminima i pitaju me da li njihov muž njih vara, garantovano ima neku. U 99% slučajeva, u takvim slučajevima karte kažu ne, nema ni jednu, znači radi kao konj i definitivno mu se više sve smučilo, ali obzirom da je dobar čovek, on i dalje ustaje svako jutro, i dalje navlači svoje pantalone i cipele i jaknu, i dalje uzima ključeve i novčanik, i dalje odlazi na posao, i dalje radi kao konj, i dalje se vraća sa posla, i dalje obavlja te mehaničke radnje zbog kojih je njegov život postao sad mehanički i robotičan, tako da on definitivno više ne uživa u svom životu i automatski je izgubio radost i veselje u tom životu, tako da praktično 90% muškaraca potone u alkohol, a onih 10% se okrene društvu, kafani, konobaricama, ne znam, već ženama sumnjivog morala u bilo kojim profilima, bilo da su to koleginice na poslu koje prosto svi znaju da prosto idu od jednog do drugog, bilo da su to žene koje uspevaju u toku svog života da negde usput nahvataju za neki seks i neko pražnjenje. Zašto? Žene obično kažu, a zašto on ne dođe kući kad će kući imati sve to što mu treba? Onog momenta kada muškarac krene ka svom domu, porodičnom, jeste trenutak kada njemu bukvalno počinje da kuva sve u njemu i trenutak kada moji muški klijenti su mi u tim online terminima se požalili da bukvalno osjećaju i fizičke simptome, znači bukvalno mučninu. Ne da je njemu muka od njegovog porodičnog doma, njegove žene, njegove dece, daleko bilo, svako od njih mi je rekao da to nije slučaj, ali definitivno njegov porodični dom, njegova žena i njegova deca ga podsjećaju na njegov život kojim on nije zadovoljan, koji je za njega mučenje. I onda muškarci bukvalno, oni koji ne potonu u alkoholu, znači to su obično muškarci koji se okrenu alkoholu, to su depresivci, oni muškarci koji hoće da se negde
pronađu nešto što bi bila neka slamka spasa, ono što se kaže, jesu muškarci koji nemaju nameru da se razvode, ali bukvalno potraže nešto sa strane. Znači, to obično karte ne pokažu ženu, nego žene, i žena i potvrdi da je velika verovatnoća da je on nju varao unazad možda desetinu, 15 godina. Praktično od onog momenta kada je počeo mnogo više da radi, mnogo više da se trudi za porodicu. Mnoge žene su mi rekle da u tim trenucima kada se one sukobe sa svojim muškarcima, on joj kaže: pa šta hoćeš, jer radim, jer donosim kući, jer sam ti kupio sve što si želela, jer sam te odveo gde si želela, jer sam deci uzeo sve što si želela, ja radim sve što ti želiš. Jeste imali slučaj da vam vaši muškarci tako nešto kaže? To je bukvalno trenutak kada on vas takvom jednom izjavom matira, i bukvalno zato što je to istina, vi ništa ne možete da mu kažete. Što znači da ako je on u svojoj glavi, svojoj supruzi dao sve što ona želi, on sad ono što ima i vremena i novca koje može da skloni na stranu, planira da potroši na ono što on želi. Po pravilu to je ili kladionica ili kafana, negde neko, ne, nema on potrebu sad da on se nešto kocka, ne bi li on za Boga zaradio milione, jer žene obično misle da on ide tamo da bi on nešto trošio pare ili da bi nešto on je kocka tralala. Znači, on ide tamo zato što su tamo drugi muškarci koji se smeju, koji pričaju, kao što rekoh, lovačke priče, koji se zafrkavaju. Tu bude i neka konobarica, tu bude neka situacija gde oni mogu da naprave neku flert varijantu, i to je trenutak opuštanja mentalnog i fizičkog, gde muškarac bukvalno sebi traži ventil, ne bi li izdržao sve ono što ga čeka sutra na poslu, sve ono što ga čeka sutra u životu. I naravno, drage moje dame, u takvim trenucima one same histerišu i vrište, zato što je sad njihov brak zbog takvog ponašanja muškarca potpuno potonuo, njihov život izgubio smisao, on ju ne dodiruje, oni nemaju seksa, oni nemaju romantičnih trenutaka, i šta god ona radila, automatski će njega, ne može da ga motiviše, ne može da ga stimuliše, ne može da ga pokrene ni na šta od svega onoga što sam vam ja navodila u prethodnim videima. To su trenuci zaista, kažem vam, kada muškarac definitivno je bukvalno razočaran u toj meri svojim životom, da bukvalno ništa što vi uradite, kažete, pretite razvodom, pretite švalerima, šta god da uradite, on neće na sve to ni trepnuti. Znači, to su obično one situacije, opet su mi drage moje dame rekle, da kada ona nešto ishisteriše, on kaže: gledaj, ako imaš negde bolje, izvoli slobodno, idi i budi srećna. Ako je neko bolji od mene, izvoli slobodno, budi sa njim i budi srećna. Znači, to je potpuna rezignacija. I onda, drage moje dame koje se meni javljaju tim online terminima, obavezno to tumače kao nedostatak ljubavi: on je mene prestao da voli, on je on garantovano ima neku drugu, on je loš muškarac, loš čovek, generalno hladan i nezainteresovan, ja ne znam šta s njim da radim. Obično u takvim online terminima takve neke pitanja mi postavljate. Ono što vi morate da shvatite jeste da je vaš muškarac u velikom problemu, i takvo njegovo ponašanje pokazuje da je on definitivno prezreo svoj život i ne voli sebe samog, a onda ne voli nikoga oko sebe. Znači, najradije bi uzeo pušku, sve bi vas pobio, ali obzirom da je on dobar čovek i da shvata da je to njegov život, da je to njegov krst koji on mora da nosi, on će, kao što rekoh, svako jutro ustajati, popiti svoju kafu na brzaka, ubaciti nešto u usta što ste vi spremile od juče, uzeti svoje ključeve i novčanik i otići na posao. I tako godinama i godinama i godinama. I onda prođu 10 godina, prođu 15 godina, prođu 20 godina. Drage moje dame, ili znate vi koliko je godina?
To je 365 dana njegovog mehaničkog ponašanja, njegovog fizičkog iscrpljivanja. Muškarci su jako ponosni, znači ne može, čak i kad je direktor, on mora da ima problem sa svojim radnicima, a ako nije direktor, znači zamislite muškarca koji je izuzetno ponosan, koji voli da bude glavni, koji 10, 15 godina, 20 odlazi na posao i nekomu se dere nad glavom, nekoga tera da se cima tamo, amo, fizički ga maltretira, psihički ga maltretira. Zamislite na šta liči život tog muškarca i na šta liči duša tog muškarca. I vi možete da sedite i da pijete kafu i da pljujete na njega sa komšinicama ili sa drugaricama, kako je on loš čovek, kako je on loš muškarac, kako vas se zapostavlja, a on nema s kim da sedne i da popije kafu i da kaže koliko je njegov život jad, čemer i beda i tuga i da nema kome da se požali i on nema načina da iz toga izađe. Jer pametni muškarci znaju šta sutra razvešće se od tebe, on će i dalje morati da radi za svoju decu. Znači, on će i dalje morati, njegova deca postoje. Znači, on može da ne daje više svojoj ženi, ali mora da daje svoje deci. Što znači da on onog momenta kada se razvede od svoje supruge, on ne može da se razvede od života, znači on će i dalje morati da ide na posao i radi i zarađuje i daje novac svojoj deci zato što je dobar čovek. Znači, ne govorimo vam o onih 10% muškaraca koji će da sav novac koji zarade troše na kurve i na sebe, govorimo vam o onih 90% vaših muškaraca na koje mi se vi žalite u tim online terminima, koji donose u kuću, koji stvaraju, vuku, cimaju, na bilo koji način doprinose onoliko koliko mogu i kakav je njihov posao, znači oni doprinose. Ali vama pritom treba i emotivno i seksualno zadovoljenje, a on pritom ne zna gde bije, ono bukvalno mu se smučio i život, a kamoli seks i žena i sve živo. Tako da definitivno takvi muškarci su u jako velikom problemu. Ono što želim, drage moje dame, sa ovog mesta da vam kažem i ono što vam obično govorim u tim online terminima, jeste da morate potpuno, potpuno, potpuno da se okrenite. Znači, za nekih 360 stepeni, znači ponovo da se resetujete, ponovo da se vratite na nulu i da shvatite da život vašeg muškarca više nije onakav kakav je bio kad je imao 20 godina. Samo 10% muškaraca će bukvalno svoj život izbrisati u svojim 40. i 50. godinama, vratiti se u period svojih 20-ih kada će svoj novac trošiti samo na sebe i ono što vi kažete na kurve, znači na svoj provod, na svoja zadovoljstva i bukvalno zapostaviti porodicu. 90% vaših muškaraca, to ste mi same priznale i same znate, 90% vaših muškaraca to ne radi, znači 90% svojih sredstava ostavlja kući, ostavlja vama, ostavlja deci i tek 10% svojih sredstava eto troši na nešto što je možda kafana, možda što je kladionica ili neko njegovo sitno zadovoljstvo, da prosto eto ima neku ono potvrdu da je još uvek čovek, a da nije mašina koja iznova i iznova ponavlja mehaničke radnje. Tako da morate vašeg muškarca pod broj 1 da razumete, znači da ovaj video saslušate pažljivo, jer ovo je ono o čemu su oni meni govorili u online terminima. Jer obično me žene pitaju, a šta muškarci pričaju u tim online terminima? Oni se nikada ne žale na svoje žene. Nijedan od tih muškaraca u online terminu nije rekao moja žena ovakva, moja žena je onakva, a vi se uvek žalite na svoje muškarca, drage moje dame, jel tako? Svi muškarci koji se meni javljaju u tim online terminima, javljaju se da me pitaju kako da izađu, znači, iz tog nekog vakuma, iz tog nekog limba u koji su upali, gde bukvalno ono ne znaju, ne vide izlaz. Znači, to je nešto, jedna bukvalno siva zona gde nema radosti, gde nema boja, gde nema uzbuđenja, nikakvog.
Znači, njega ne uzbuđuje ni sobstvena žena, ne uzbuđuje ga ni jedna druga žena. Znači, ono što oni rade, to je ono što je prosta, kao što rekoh, ejakulacija. 50% njih masturbira, 50% njih povremeno ima seks sa svojom ženom, eto, čisto da izbaci tu spermu iz sebe, i povremeno ima seks sa nekim drugim ženama koje su u toj meri dokone da, eto, on se njima na ovaj ili onaj način dopao, insistiraju da budu sa njim. Ono što je jako simpatično, znači juče je jedna žena sa mnom pričala u tom online terminu i ne može da razume da njen muž apsolutno nema ništa sa tom ženom. Da ta žena čije je ona poruke nahvatala, čiju kosu nalazi u automobilu, čije tragove bilo kakve nalazi, to nije njegova želja, to je njena želja. Ona insistira, ona se njemu utrpava, ona želi da, eto, bude sutrada njegova žena, ona želi brak sa njim. Čovek uopšte nema nikakvih interesovanja vezanih za tu ženu, ali ako mu se ona natačinje na onu stvar, on će to i prihvatiti. Jel možete takav sled muškog razmišljanja stvari u njegovoj glavi da razumete? Znači, ima muškaraca koji prosto varaju svoje žene zato što je neka žena startovala njih, a ne zato što bi ikad imao snage, želje i volje da startuje neku ženu, jer mu je i njegove žene dosta, kamoli neke druge. Jel možete to da razumete? Znači, muški život, muška svest, muška razmišljanja, to je jedan sasvim drugačiji sklop realnosti, stvarnosti i želja od vas, drage moje dame. I zanimljivo je da u tim online terminima, kada se vi meni žalite na svoje muškarci, kada karte kažu ne, on nema drugu ženu, jer kad ima drugu ženu, to je jasno zašto, kako, tralala. Kažem vam, to je onih 10% muškaraca koji su prosto švalerčine i koji, koga baš briga i za ženu i za decu i za kuću i za svašta nešto, ali, drage moje dame, to je samo 10% muškaraca. Šta ćemo da radimo sa onih 90% koji praktično ne žele da se razvode, koji ne žele da rasturaju svoju porodicu, ali i ne žele da im život prolazi bez ikakvog uzbuđenja, bez ikakve radosti? I šta god vi radile, dubela na trepavicama, znači, ne možete mu tu radost vratiti, zato što on mora da radi. Znači, posao je to što njega iscrpljuje, financije je to što njega iscrpljuje, a ne zato što vi niste seksi, zgodne, poželjne. Znači, to nema nikakve veze sa vama. On je hronično umoran zbog posla koji radi, zbog mehaničkog ponavljanja posla koji radi, zbog konstantnog nedostatka novca. Koliko god radio, on nikada nema dovoljno novca, i to je ono što svakog muškarca užasno frustrira, i to je ono što svakog muškarca bukvalno zatvori hermetički, znači, za vas, zbog čega vi imate osjećaj da je on izgubio svako interesovanje za vas, zato što vama nešto fali, zato što ste stare, matore, debele, šta god, i zato što je on našao neku mlađu. Ne, on se hermetički zatvorio da bi sebe zaštitio, da u toj meri ne potone u depresiju, da uzme pištolj i prosvira sebi slepočnicu. Jer takvo potonjuće jednog muškarca koji nema radosti u životu. Obzirom da, dragi moji muški prijatelji, jedino rješenje za vaše probleme jeste u vašim glavama, eto, vaše kolege, prijatelji, rođaci koji su zapalili na vreme u inostranstvo i zarađuju na hiljade i hiljade evra. Ja sam vam u jučerašnjem ili u pre nekoliko dana onom videu kada sam vam pričala jesu li ljudi u inostranstvu, naši ljudi u inostranstvu srećniji i zadovoljniji od vas, ne, nisu. Eto, i oni će vam to potvrditi ako iskreno žele da vam pričaju o svojim životima. I ono što vam je moj savjet, dragi moji muški prijatelji, i ono što je moj savjet, dragi moje dame, koje jeste udate za takve muškarce,
da jednostavno shvatite da vi ne možete očekivati od muškarca koji toliko radi i koji se toliko muči da bi vama i deci stvorio ono što imate, znači okruženje, kuću u kojoj živite, svaku stvarčicu koju ste kupile, komad garderobe, cipele, tašnu, auto, gorivo koje sipate u taj automobil, struja koja je plaćena, grejanje koje je plaćeno, drva koja su kupljena, sve je to on zaradio. I onda ne smete mu skakati po živcima. Znači, ono što vi možete, drage moje dame, jeste da mu maksimalno olakšate život onoliko koliko ste u stanju, znači da kada dođe kući ima oprano, ima opeglano, ima skuvano nešto da pojede, dozvolite mu da legne, dozvolite mu da se naspava, izmasirajte ga ako je napet. Znači, potrudite se maksimalno da imate razumevanja za to koliko je on naporno i teško radi, koliko se muči da bi vi imala život kakav imate i koliko je njemu više seksa, znači preko glave, znači uopšte ga to više ne zanima. Može to da bude, eto, neki ono što kaže laki snošaj, da čisto izbaci to iz sebe. Dozvolite mu, a očekivati od njega neka uzbuđenja, neku zanesenost i svašta nešto, previše je očekivati. Znači, nemate, ako imate vi vremena, obzirom da radite oko dece, posao, čuda, svašta nešto, znači uvek sam vam rekla, neće vam taj muškarac, kao što obično u tim nekim svađama kada vi histerišete, kad kaže nađi drugog, ostavi me na miru, ne zanimaš me uopšte, ne znači da on vas ne voli, nego vas u toj meri voli da u smislu, ako ti to toliko znači u životu, izvoli, nađi drugog i budi srećna. Znači, čak vam i to dozvoljava ako vam fale uzbuđenje u životu da ga nađete sa strane. Tako da, obzirom da imate odobrenje od strane svog muža da se snađete sa strane, ako vam fali romantika, ako vam fale reči da će neki muškarac da vam govori koliko ste lepe, seksi, zgodne, da vam priča bajke i da vam obećava šarene laže, hvala Bogu, društvene mreže za to postoje. Uvek imate gomilu muškaraca koji će samo jednu sličicu izbacite, oni će da na hrle kao stampedo, proberite tu negde nekoga ko će uspeti da bude dovoljno zanimljiv i bukvalno nađite sebi oduška, a vašeg muškarca maksimalno rasteretite od takvog nekog opterećenja u smislu zvocanja. Sigurno imaš neku, gde si bio, s kim si bio, što me ne voliš, što me ne dodiruješ, što me ne ljubiš, što mi ne govoriš romantične reči, što ne činiš romantične gestove. On zaista nema snage za to i moj vam je savjet, drage moje dame, kada tako nešto primetite kod svojih muškaraca, da ga prosto pustite da živi svoj život najbolje što može, vi mu pomognite sa vaše strane da njegov život bude lakši što je moguće više, on je već svojim radom i zalaganjem omogućio da vaš život bude lakše što je moguće više, a za neko uzbuđenje, neke seks, flert varijante, nađite nekog sa strane. Neće vam on to zameriti. O tome sam danas želela da pričam sa vama, a vi mi pišite kakva su vaše iskustva sa vašim muževima, kakva su vaša, dragi moji muški prijatelji, iskustva sa vašim životom, vašim poslom, vašim opterećenjima. Javite mi se u tim online terminima da o tome popričamo, možda jedan na jedan ako vam je tako lakše. Ili svi kompletno dođite kod mene u banju da malo uključimo jacuzzi, masažere i da vas to opusti i da možete da ostatak vašeg života proživite na jedan opušteniji i normalniji način, jer ljudi, ne kaže se džabe, banja je ko u banji. Znači, dođite malo do mene do banje ili jednostavno idite sami negde u neki spa centar, malo se opustite, svom životu dajte malo neke patine, da ne bude to baš toliko sve sivo, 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 ubacite neku boju. Ljubim vas i pozdravljam. Čujemo se sutra sa nekom novom temom, a do tada.